prijatelji Fantazija, dobro večer, evo nas u novim savjetima, 15. kolo u pitanje, ovdje je naš stručnjak Vladimir Zdravković, ja poznatiji kao Zdrale. Ja se pogubio, ne znam koje kolo, koji dan. Ne znaš, sretneš sam sebe na stepenicama. Ne, strašno, više ne znam. Zdrale, šta ćemo, pa odgovaraš sam sebi. Ja, da, kako, hoće ovaj, neće ovaj, ne znam da sam ne igrao, jel ste jednim bolestom, ko je ima, ne znam. Ko je tu, šta, ovaj dalje 96. Just, nije dobro, nije mi dobro, ajde prođe ovo. A što je najgore, bit će još gore za novu godinu. Ajde. Da. Em ću tada biti jako pijan, em ću ja biti pijan jer ovaj svaki dan ne gre. A tad mi iz Premier Lige neće znati što se dešava, ne ti. To, tako da, ajde, ne znam, idemo ovo da odravimo kako ide. Ovako, prvo ćemo da vidimo kako smo prošli, prošlo kolo. Da, i ovo je zapravo after i savjet. Ovo je after i savjet, da, isto da, kao prošli put. Vidiš. Vi pa, ne možeš. Eto, ja sam se pogubio. Da, čak i ti ko čak se nikad ja, ne gubiš. Čak i ja, s ovim intelektualnim kapacitetom sam se pogubio. Intelekt negdje oko cirka 70 IQ, dobro. Da. Dopraš. E, ovako, 52 boda, prosjek ime 47, na kraju moram reći sam zadovoljan. Šta, rekao si da si uvijek zadovoljan kad si iznad prosjek. Je, ne, i pogotovo ako je to preko 50, tako da je to još super. Kako je kolo išlo? Ovo je samo bilo dobro, Sané i Sterling su mi izvukli kolo, Salah i Sterling. Generalno Salah da nije dao golove, prosjek bi bio 35 bodova, tako jer mislim da ga imaju svi, a on je baš sabio, za 20 minuta dva gola, svaka mu čast. Mene je odbrana zabolela ova trojica, Pope, mi, Daniel, toliko sam se nadao, bar jedan clean sheet da tu bude, on na kraju 1-2 i nisam ništa ugrabio. Tako da sam se tu onako malo skenio, jednom odnali iz odbrane. Zaha opet je promašivo, svašta je promašivo. Ali dobro, šta će, ajde, ne može svaki put da je dobro. Ti pao mrak na oči kad si da je Salah na klupi? Ili si to očekivao? Nije, pa kao što smo pričali, to je bilo očekivano. Da, da. I dobro. Nije mi pao na mrak zato što zna da ga svi imaju, tako da ne dobijam puno. A jesi mislio da će ući ili si mislio da će ga odmoriti do kraja? Znao sam da će ući, zato što je takav igrač, takav pozicija, da igrač je sigurno, nije ono to odbrana pa da ne ulazi. Tako da to je ono okej, okay. Ali nisam očekivao da će dati dva gola, jebi ga, to nisam očekivao i zato ga nisam razmatrao za kapitena jer sam očekivao da bude odmoren, ali nije pol na pamet da može baš tako dva gola ovdje. Šta mi gledaš, kod da sam se loša kultura, jebo te šta, išao sam se sam, pa šta? Ličiš mi malo na ono ujku Festera iz porodice Adams. Dobro. Ovaj, uglavnom, možda bi ti ja nekad deo savjetu da probaš potez ludaka. Jeste, ali dobro, misliš za Salaha konkretno. Pa, ne znam. A, ne znam, jer već sljedeće kolo... Eto, i Morata je odigao cijelu takvu, doći ćemo do njega, da. Dakle, Salah, svaka mu časti. Kane, Tottenham jako slabo, baš sam se razočarao koliko oni to oni slabo igraju. Oni su sad ispod Burnleya, na tabeli. Ništa, Bellerin ne gledam, to mi je toliko nekako nebitno, ali jako loše igraju, nešto nisu uopšte toliko konkretni. Ali opet koliko god, opet ni on dara. To je ono što sam napisao, najviše me to sad muči, da igra Kane loše, jer da igra Kane loše igra, to tek im izbacim Kane, ne razmišljam. Ovako on nešto prc, da, gost, kupi bod. I sve mislim, jo, kad počne da igra Tottenham, tu će da bi provala bodova i držim Kane i nerviram se. Stavljam ga za kapitena. Ti držiš Kane-a, ja držim i Alija. Eto, pa. Ima i gorih i glupih. Jo, budale ime što će budale. Ovi 70 pada sad na 50. Ne, to je, ali igrači su i Ali, Eriksen, Kane, odlični igrači. Tottenham je dobra ekipa i sve misliš sad će, imaju raspored. I uvijek kad neko pita da li da ga vadim na Eriksen, Kane i to, sačekaj još malo jer nekako to je logično, ali opet ćemo čekati da ne znam. Sterling, Richarlison? Pa Richarlison igrao okej, okay. Ja sam ga iskreno stavio na klupu, on je ušao zato što Sané nije igrao. Ja nisam očekio da će Watford dati Manchesteru 2. Nisam ni ja, zato sam stavio Smalling u prvu postavu, ali nisam očekio da će Richarlison nešto raditi, tako da ono okej, okay. To je po meni bilo očekivano. Ali nije bilo očekivano takvice 2-4 uopšte da bude, da, to je bilo baš ni pa to je bilo takvice 2. Strašno, i u tih 4 gola opet Lukaku je slabo, asistencija, doduše imao je sad 4 ili 5 šuteva što je malo popravio sve prosek. A brate, svi da onu šansu kad su oduzeli loptu pred 16. Treba mu više šanci, to stoji, to je najpristojnije što si mogao da kažeš da mu treba više šanci. On je dono 5 bodova Morata koji treba biti 3 put bolja opcija, dono je bod. Za fantasy Lukaku će gurati i to je to. Sterling, ja nemam reći, svaka mu čast. Poništili su gol koji prethodno bio, mislim, da li minut prethodno, ja ga ne bih disirao faul za golmana. Posle dao gol, super, svaka čast. Da li će igrati sljedeće kolo? Nema pojma. Ali ga ostavljamo, guraš, ne može drugačije. Teško je sa City, jecima. Ne može. Morata, razočarenje veliko, ne on kao on je bio, imao prilike, bio konkretne gole. Jesi vidio ono što je Mousa nasjebao na prijemu? Ja sam zapamtio glavom kad je šutao, kad je Fabianski ispod prečka i izvadio to isto. Imao je 6 šuteva što je fantastično, da. Ali eto. Pa definitivno ovo ostaje kao opcija. Naravno, dosta njega ne razmišlja da vadim, ali dobije žuti, njemu jedan žuti fali do 5 žutih i jednu takvicu da propušta.
Ha, dobro, što to je sad baš onako nezgodno. Nećemo se upucati ni vješati. Nećemo, naravno, nećemo. Dakle, to je to, tu je Sané bio onako potpuno neočekivano, pritanje prehlada, nije povreda. Ojeo se. Ojeo se, otprilike, tako da je to ono neočekivano bilo. I nema informacija, ali bi trebao biti spreman za naredno kolo. Čim je bolest, ne može to da traje, da, pa. Popije dva ferveksa i čao, mlatne ga i dok je spreman. Malo se preznoji. Pa pazi, ako mu treba kako da se preznoji, imamo savjeti, da. Jeli? Sara, Jay, Holy Halston. Ja sam uvijek za češku metodu. Češka to, metoda, oh, dobro. Ti si, ti si Miloš Forman kao češka škola, kusturica i ti, jel? Amateur da. I rešen problem. E, ovo je za ovo kolo sada što je za vikend moja ekipa. Ja ne pravim nikakve izmene. Pošto nemam predstavu ko će igrati, ko će rotirati, mislim da je to najbolji savjet za sve. Opet Kane kapiten, vidim. Da. Prvo da kažem da je najbolji savjet za sve da ništa ne dirati, jer koga god ubaciti ne može da garantuje da će igrati. Najbolje se praviti mrtav, jel? Tačno to. Lezi se, pravi mrtav i... Prepusti se. Ali to zvuči glupo, ali to je, ja mislim, ubedljivo najbolje, jer ne možeš nikog ubaciti, kažeš da će sigurno biti, ako ubaciš ja moram, nekog ne igra... Ja moram da izvadim Alija. Ja imam Alija i Lukaku, moram da izvadim. Koga da ubaciš. Azara i možda Vardija. Dobro, Azar je siguran i Vardi isto siguran. Okej, to je okej kad znaš da će igrati. Azar je bio ne volim Puela, ne volim Puela kako igra Leicester. Ja sad su pobedili, ne znam šta da radim. To je no... Ali činjenica je da je Vardi igrač koji svoju igru temelji na samopouzdanju. Mislim kakav je sad god dao. I sjeti se te njegove prošle te sezone kada je igrao, kad je gazio. Sve to bilo na samopouzdanju. Jeste, ali tu je najbitnije da on igra. Znaš da će igrati, da, to je najbitnije od svega. A iza njega i za Azar je sigurno da će igrati sada. Mislim, Azar je sad odmoren, ne vidi način da ne počne sad. Šta misliš o Sančezu kao opciji? Sančez, baš zbog Azara ga ne bi, ja ga ne uzimam u razmatranje. Jer... Znači Azar ti je preča opcija? Pre, zato što Arsenal mi je da odigra odlično, ali mislim da duže stazi da ne može tako da igra, dok Azar, mislim da tek treba da ona pravu formu postigne. Ozil i... možda? Ozil nikako. Ozil nikako. I bilo je jedan srtani pilan komentar, momak napisao, izvadi Ozil, obacio sam ne pre ovo kolo, ja sam samo slatko nasmijao. O, to će poznat kroz pitanje. A kaži mi samo, Lacazette je nešto povredio. Lacazette je da isto povredio, nema, još je rano, niko nije... Piše 10. decembar. Pa još nije to 100%, to je nagađanje, još nema niko, jer nikak, tek i sinoć se odigrao povredio, ne znam, ništa ni trening, niko nije odradio, tako da informacija smo bez kroz. Dobro. I transfer ako pravite, pravite tamo u subotu tek, jer imate fore do pola jedan, ili tako da, pola jedan. Da. Pola dva je utakmica, tako da sačekajte da se, baš sutra će se znati mnogo više ko igra, ko ne igra. Da, inače sve je četvrtak večer, da snijemo. Da, jako nezgodan termin za snimanje, ne znamo ništa, ali ajde idemo. Na slepo kad gruvamo. Imamo žurku sutra. Jeste, na slepo gruvamo. Dakle, ekipa ne pravi nikakve izmjene za sada, mada razmišljam ozbiljno, pošto se šuška se da Luiz neće biti opet spreman, što će reći da bi Kristensen opet morao igrati, pa da ga ubacimo sto Smolinga ovdje, jer Smoling ima sljedeće posle City, ja odmah dvije teške, a dok Charles ima lake, pa bi mogu tu izmijeniti. Kako vidiš Manchester gostovanja Arsenalu? Ja to vidim kao neki 0-0, dosadnih 0-0, kako Mourinho drugačije može. Tako da mi za to. Mislim da Arsenal nema snagu da im, ako je parkiraju autobus, on to ne može da probije, a da Manchester trenutno nije u situaciji da napadne. Jer ako ostanu bez Matića, Pogba nije spreman, mislim da nisu baš, da neće ići uopšte na... Pogba opet ima dve asistencije. Jednu imao. Odlično je bio opet igrao 90 minuta. Ja se čekam da ili na klupi krene odigra sat vremena, on igra 90 minuta, dokle će, ne znamo. Mene je zajedno što je Mourinho sam rekao kao da očekuje 60-70 minuta ćemo davati da igra. A ono, prc, dva po 90. Dobro. Da. Dakle, na golu, Pop sa Leicesterom. Iskreno sad ne verujem u clean sheet ovdje. Ne verujem zato što mi Leicester deluje okej. Okay. Barni sad primili se od Bournemouth, nekako nisam... A eto, kako nisi ne očekivao, jeste, ne možeš to, znati, da. Ovako gledajući ne očekivam, ali ono, uvijek se nadam nečem, ali nije mi realno. Daniel sa Southamptonom tu očekujem. Jezda je malo sad mi, od kada je Austin uleteo u prvu postavu, dao dva komada, Southampton deluje znatno bolje napad. Pa sad još on sa klupe, ako se ne varam. U šest klupe, da, zato što igra petkom, ja mislim da je to zbog toga. Ali bio je odličan znači, za vikend. Znači sad ga očekuješ u prvu postavu. Očekujem u prvu postavu, da. Ali opet mislim da može, jer nekako mi deluje da su okej. Okay, oni su baš ekipa, znaju šta rade, tako da bi mogli da izvuku nekako. Kao što sam rekao, ovdje dvojec 0-0, nadam se i mislim da to nije toliko nerealno. S tim što eto, bit će opcija možda Chelsea defanzivac umjesto Smolinga. Richarlison sa Tottenham. Ja očekujem golovac. Ja sam isto rekao, meni je to GG lagano. Tottenham igra loše u odbrani. Watford daje dosta golova, kući daju dosta, još više primaju. Tako da mislim da će da pršti na sve strane i mogu bi Richarlison tu nešto da uradi. Tako da njega definitivno stavljam prvo za radicu. Kod prošlog kola kad sam bio ubeđen da me ne može United ništa, sad mislim da može nešto.
dvojac City-a sa West Hamom, e, to mi da je pitanje. Ja mislim da će se tu moje spraviti, mrtav. To jutro će doći da ga bude, ajde, ajde ideš na utakmicu. Ja mora, ali u školu kad te Keva bude. Ja isto mislim da će to biti takav, da će to biti takva utakmica. Sad da će Bidončić igrati. E, ko će igrati, ali nekako mi opet... Šta ako da Bernardo Silvi sad? Zato ja mislim da Sané, ako bude spreman, a mislim da će biti spreman, jer je prehladno pitanje, da Sané igra, da Sterling neće igrati, da će biti Bernardo Silva. Čak sam nešto, razmišljam, da li će De Bruyne igrati treću zaredom za nekoliko dana, a ima Silvu koju je odmorio. I ubaci Silvu da zameni De Bruyne. Ne može, ne može biti dobro, ako bude rotirao, to onda ne mora biti kantanje kad pogledaš. Znaš kako se nik pate kad može biti 2-0. Pa znam, ali... Mislim, pate 2-0, to pa, ali ja mislim da će to biti kantanje, jer West Ham je tako deluje kant, ne znam. Pogotovo ako im daju prvom poluvremenu još malo ranije, ovo je gotovo. Ovi će bežati kuću. Zaha. Zaha, VBA, i kad je Pulis bio tu, u posljednje vrijeme primali dosta golova, sad je otišao Pulis. Sad su 2-0 imali, da, krenuo. Pardiju debituje, tako je. Ali dalje mislim da tu odbrane nema, da će tu biti golova, a Palace, iako je 0-0 igrao sa Brightonom koji je dobar defanzivno, to mi uče na ima puno šanci, ja tu vidim da Palace mora dati go i mislim da je ovo Zahin utakmica, njega sam stavio kao potez ludaka. Mislim da je da će on dati, jer je stvarno kad sam gledao protiv Brightona koliko sam onako kričkom oka gledao, ono što mu je golman, da, to je jedno, to je 200% šanca bila, imao je uvek u šanci, uvek je tu nešto, bilo je nešto, penal nije penal, dva navrata, tako da mislim da mora neki bod biti. Salaha držim jer moram, šta će biti, da li će ga odmoriti, mislim da neće, iako oni imaju Ligu šampiona, nisu obezbedili, bit će, ali igraju sa Spartakom, valjda kući, njima je bod, valjda dosta tako nešto, mislim da neće toliko baš da se osvrće na tu Ligu šampiona, tako da mislim da će igrati. Što tiče kako, kako mi da će proći Liverpool u Brighton? Biće, mislim da je teško, da tu ne možemo očekivati kantanje, zato ja njega ne razmatram kao kapitena, jer mislim da će se mučiti i nije mi 100% siguran. Dobro. Meni više nego dovoljno da ne bude kapiten. Dobro. Kane kapiten, kao što rekli, očekujem golove sa Watfordom, igra sigurno, obezbedili su Ligu šampiona, tako ja da to on ostaje, dva gola zaredom dao, mislim, on može samo bolje da ide. Da. Tako da mislim da ne može tu. Morata s Newcastlom ista priča, jedno što je tu mi nesiguran je da li će igrati. Tu se jako, nemaju oni koga da ubace, Bačuari, nije tip igrača koji može da uskoči realno da zamijeni Moratu, ali već igra dve zajedno. Igro sa Azarom, igro pre špica. Da, ne mogu da kažem, da stavim ruku vatru da Morata skoče. A Njuka je baš onako u rasu. Jeste, jeste, mislim da tu ima golova, da će mnogo lakše nego sa Svonci igrati Chelsea, da će im... Da, da. Ali bojim se Morata nije 100% i zato je opet njega kažem mislim za kapitena. Mislim da je Kane najbolji izbor. Teo sam da pitam za Mia, ali vidim da ti je pouk. Pa da, ja zato što da, nisam nešto za Leicester, da, Mia imam da mi uđe ako okay, neko od ovih ne bude, Sterling, on ume da tako bude na klupi da ne uđe ni malo, da. Tako da to je to prilike. To je okej. Okay. Prelazimo na pitanja. E, da, gde su pitanje, pitanja uvijek ima. Da. Pitanja 15. kola. Jeste. Nemam kada pogledam klip. Pa ja... sad ja bi ti rekao kada pogledaš, ali nema veze, ajde. Morata ili Kane za kapitena Kane? Jeste, yes, da. Lukaku i Fernandinho out, Niasse in. Razmišljam između Azara i Salaha. Koji je bolji izbor njih dvojica? Lukaku, Fernandinho, da. Niasse, okej. Okay. Azar ili Salah, ja sam za Azara, sad jer je sigurniji. Dobro. I na duži rok ili za ovo kolo? Pa ne bih rekao na duži jer Salah je toliko dobar, ova ga da baje za 2-3 kola dok je ovaj gust period, a posle Salah se mora imati. Sterling umjesto Sanea i Lukaku umjesto Morate? Ovo što Sterling sa ne, to su pitanja, šta je starije, kokoška ili jaja? To sam baš teo pitati. Je, ne znam, Beatles ne možeš. Beatles i Stones. Ne možeš, to ne možeš da pogodiš, ja uvek kažem, koga imate, ostavite, nemojte ubacivati onog drugog, jer verovatno ćete pogrešiti. Da. Ostaviš ovoga, ne gubiš transfer i miran si. Jer... Lukaku umjesto Morate, ja mislim ne nikako, ali? Lukaku, ne, da, Morate ostaje, Morate ostaje. Morate ostaje. Ovo kolo sam prodao, ziva i dobro sam, ne, ovo još mi kolo, ovo nije pitanje, ovo je samo pitanje, ovo sam morao, nije da te zajebamo druže, ali stvarno slatko, da. Ali ovo je školski odrađeno, tu je sve na mjestu bilo logično, da. Sve je ukazivalo da treba dokaz tako raditi. Dokaz da ne postoji neka zdrava logika kojom ti možeš sa sigurnošću da tvrdiš da ćeš dobro proći u kolu. Ovo je bilo sve po pesu, tako da ništa. Ili Alonso i Sané out, Christiansen i De Bruyne in. Ja sam onda za prvu varijantu jer mi Kristensen nije 100% siguran, Alonso siguran i dosta možda napadačkih bodova da se očekuje, a Sané, De Bruyne tu su. Ovo je neko dugačko. Da. Šta da radim sa Zaho? Imam opciju da ga prodam i dovedem Sterlinga ili Pogbu jer imam još pare u banci. Ili da ga ostavim, a da uložim u nešto drugo. Mislim na duže staze, a ne za naredno kolo. Aj, ovako prodam. Za duže staze definitivno da dovodim. Ja sam više za Sterling. Sterling je neko...
eksplozivni više bodova od Pogbe. Za sljedeće kolo predlažem svima Zara za kapitena, jer imam osjećaj će da pokida Newcastle koji se raspada, a i Morata mislim da neće igrati cijelu, možda neće biti čak i u startnoj postavi. Šta Kecko iz Rave misli o tome? To sad smo pričali otprilike manje više, a Zara za kapitena ok, skroz, mislim jest, da je siguran, može za kapitena. Čak mi ga ja stavio da ne mislim da će na Watfordu biti jedno 6 golova. Mislim. Pa dobro, da. Ja se slažem sa momku što te kaže za Moratu, ja stvarno ne znam da će on biti, nisam siguran da za starter, nešto me vuče da će biti sklupe, ali opet aj. Dobro. Da li da ubacim Loftus-Cheeka umjesto povređenog Acua i Christiansena umjesto Cedrika, pošto Chelsea ima prvak raspored, a Southampton težak? Da, ovo je definitivno. Velika dva, da. Zdrave, da. Absolut. Kao, ono, ja imam talena, znaš. To, ono je zlatno dok me sliče, to. Salah i Vardy ili Richarlison i Kane? Uje da ovo pitanje, ovo sam si lup, ne znam šta bih rekao na ovo. Ja sam rekao bi Richarlison i Kane, mada ovaj Salah je toliko dobar, ali ipak nek bude Richarlison i Kane. Pozdrav zdrave tu velikom, jel te vidio na štrandu, jel te vidio na štrandu, šta? Ne, pa ne znam, nisam se skidao, oni mislio možda senka mosta, ali nije to bila senka mosta, jel? Bilo onaj klatno, onaj sat, to, onako znam. Morao sam napišen ovo veliki, uvijek mi govorili da je ti mali, dođi vamo, je ti najmanji, preko mi bude veliki. Šta radite sa Saneom veliki? Ostaviti ga, nema. To sam već pričao, to je bolest, to nije povreda, dobro, to se jako leči. Pitaju nastavku za to baš, da li je povreda ozbiljna, da ga menjam, koja je bolja opcija, Sterling ili Eriksen? Pa sad je Sterling, sad uči da je Sterling bolji ako Eriksen sigurni. Da li da ubacujem Azara umjesto Sanea, već imam Moratu i Aspilicuetu? Pa nek ubaci. Dobro. Koja je najadekvatnija zamjena za Sanea i da li Dukure staviti u prvi tim protiv Spursa, a Džaku na klupu? Najadekvatnije zamjene za Sanea da se ne menjiš, ostaviš Sanea jer verujem da će igrati i bit će dobro. Pa dobro, onda to Sterling taj postavlja. Pa, ali zamjena Sterling, ne bi ostao čak Sterling jer mislim da Sterling stvarno neće početi, zato što mislim da će Bernardo Silva biti imati prednost. A koga umjesto? Možda ne mišlju samo za ovo kolo, dobro da. A ako je na duže staze, onda ok, Sterling. Jedan za jedan, jel? Da, ja kad da ostavlja ovo kolo, Sanea će igrati, a da kure pre Džake definitivno. Dobro. Da li je po tebi Sterling siguran starter protiv West Hama? Ako jeste, treba li mu davati traku? Ne, nije i ne. Siguran, da i ne i ne. Isto pitanje i za Sanea, ne i ne. Evo. Sane i Sterling, evo, Sanja ću ih jebeš. Da, morat ćemo neki klip da napravimo. Ne znam, Sanje SS nešto, ne znam, da, ne znam šta će. Za sve to ide za sljedeći maskembal. Sva to, ja ću biti Sanje za prizorica. Nijasi ili Robson Kanu? Nijaste, mada jedan i drugi imaju novog trenera, pa ne znamo kako će to funkcionisati, ali sad Nijaste... Dobro, sa Big 7 još nije zvanično, ali evo nezvanično, šta ti misliš, što se tiče fantasy potencijala, da li je to prashodna odbrana? Tu je odbrana, da, samo jer kad gledamo špiceve, Tottenham... Znaš koja je meni pala na pamet? Isto, samo Sigurdsson, on je već tri utakmice zaradio, donosi bodove. Znamo da zna fudbala, to nije sporno, ne može da ga menja. Ja mislim da će on procvetati da Big 7. Još ako tu budu prekidi se malo doterali što hoće, to će biti više asistencija golova. Pa kad je onda vreme za Sigurdsona, šta ti misliš? Pa ja sam već pisao njemu da je možda bilo vreme, ovo kolo on je donio asistenciju, tako da imaju raspored, ok, vreme je, ali on je 8 miliona, što nije malo. Da. To je u rangu sa City, sa ne, sam je sad već 9, tu je Sterling, to Ramsey je odličan sa 7 miliona. Da. Velika je tu gužo, imaš Richarlisona jeftinog, imaš Choupo-Motinga, baš ima igrača, pa... Ne znam. Može li meni neko da objasni čemu služe izmjene kad ne donose poene? Ako neko ti ne igra, uđe ti izmjene i donese ti poene. Ovo je bilo lako. Bilo lako, da je svako tako. Koga da ubacim umjesto Džake, on je 5-4 u banci, imam još 0-2. I koga za kapitena sljedeće kolo, Morata ili Sterlinga ili eventualno Manea? Ako nema Loftusa Cheeka, mora Loftus Cheeka, to je kratko jasno, ostane ti par. To bi ja rekao. Da. To čak etiketsko zna, to, ja pa to. Čekaj, koga za kapitena sljedeće kolo, Moratu ili Sterlinga? Da. Ili eventualno Manea, a ovo, niko mi nije siguran. Niko mi nije siguran, a meni čak najsigurniji tu djeluje Manea da će igrati. Da. Pa ali Morata ima najbolji raspored, najbolju utakmicu. Da. Ali ja mi da kapitena bitno da ti igra, tako da ajde rećemo Manea. Aj scrolluj mi dole. Scrollujem ti ja. Da li ubaciti Sterlinga ili Azara umjesto Eriksena? Ako se odlučim za prvu opciju, odbranu bih mogao da pojačam, dok bi za Azara morao da kombinujem i izbacim Valenciju iz tima. Azar, pa neki izbaci Valenciju, šta sad? Dobro. Pozdrav momci, da li da umjesto Eriksena ubacim Azara ili De Bruyne? Imam viška keša. Opet Azar i blago nemaš viška keša. Blago tebi. Da. Neki napadač umjesto Vuda za istu cenu. Umjesto Vuda za istu cijenu, Vuda je, mislim da sam gledao 6 nešto miliona, pa meni je Austin tu pada. Callum Wilson? Sad, pa ok, on je već dao 3 gola, već smo njemu pričali, sad mi se pojavio Charlie Austin za iste pare, ja obožavam njega iskreno, meni je on toliko ono old school, 9K. Imaš Tomačić onako... Old school, da, to je to, baš ja mi je dobro, to... dao 2 gola, ja sam, nije mi jasno zašto je...
bilo potrebno toliko vremena da prođe da on dobije veću minutažu, da počne da igra u prvoj postavi, tako da mislim da, da je on ovaj, odlično rješenje. Koga umjesto Jonesa da ne moram da strepim da li će da igra ili ne, do 5,5 miliona i da nisu Arsenalovci i Cityovci jer ih već ima. Da nisu Arsenalovci, meni bio mu Staffi odmah, a ovaj, pa imaš Ben Mia koji je 4,5, 4,6 koliko je već sad skočilo mu. On je siguran, imaće tu clean sheetova, tu ti ostaje para, tako da eto, to je okej. Okay. To je okej okay, savjet. Da. Prodati Sanea, dovesti Azara. Da. Prodati De Gea, dovesti Kurtovu. Pa isto da. Isto da. Pa ovo je Arsenal City, naredne dve, ovdje imaju mnogo lakše, tako da dva sigurno pa... Odlučio sam izbaciti Lukaku i Fernandinho. Da li su dobre zamjene Nijasi iz Evertona i Azar, Salah ili Eriksen? Koje po vama najbolje baciti do ove trojice? Čekaj, ovako baci. Nijas se ulazi, da, Azar, Salah ili Eriksen. Pa Azar, definitivno. Azar. Ne, nego čitam kod da je već bilo prethodno prvo pitanje, zbog toga koliko da sam dobio svaki put po 5 dinara, koliko sam puta čuo Azar u ovom klipu. Šta za ovu dvojicu iz Citivaca, nije mi to. Za tiket jedan lep porad. Ja sam se ponadao, nema vremena, neće ljudi toliko da pišu, da je volubiše, saraniš. Koga ubaciti umjesto Rashforda? Loš je, a imam plus 0,7 euro u banci. Kako se vidi da cijenamo, tu može da ubaci sad Firmina za 8,4. Jer Rashford je tako tu 7-7, tako nešto, mislim da bi Firmino bio tu skroz dobar, ali ako ne, opet Austin, ko što sam rekao, da onda te pare ostaje u banci, odličan. Prvi put gledam, zanimljivi ste. Odakle nam dolazite? Iz Novog Sada. Mislim, i da smo poreklom, ali ja živim u Novom Sadu već nekih 10 godina. Kako možemo da se povežemo, da razmenimo iskustva? Zdrala je na Tinderu, ima je profil na XNXX-u i na UGZ-u. Jest, jest. Ima... Ali gay stop, ali gay stop, jebi ga. Jebi ga. Zdrale. Politika firme, tako. Da, zovu ga Zdrale Batina i tako da je to. Ajde, čekaj, da... tvoj profil nećemo otkrivati na rusinskoj vrela. Ja sam na rusinskoj društvenoj mreži na Tinderu. Ajde, da vidimo tabelu za mjesec novembar, to mi smo prodiskutovali. Ovo je generalna, tu se manje više ništa ne mijenja. Tako je. November, prvi prokidao čovjek. This is Anfield, Dušan Đuza Smiljanić. Giuseppe ga je otkivo. Kad sam uvidio tim, stvarno, treba mu čestitati. Znao sam da će, čim je Liverpool dobar, da će i on imati dobar mjesec. Yes. Tako da znamo dečko na Liverpool veliki. Da nije stavio ovoga Manea da triple captain ne bi uzeo ništa. Ne bi uzeo ni 1000 dinara. Da. Tako da eto. Ali dobro, to muda košim pa za svaka mu čast. Ako smo znali da nešto ima muda i ostalo, to je to. Ovaj, realno, ja ne pamtim da sam vidio da je neko radio tako pametan potez. Jeste, da mu to nije se čak, meni nije polno pamet da će to raditi. Nekako ko sam konto, da. Ajde, neću još ne sjećam se da sam vidio da je neko rizikao i da mu se taj rizik tako isplatio kao njemu. Što, pogotovo što ima dosta ljudi bilo i za dva boda je prošao. Da, baš je povući. Stvarno svaka čast. Bravo, Giuseppe. Bravo, Giuseppe. Sad samo da obrneš taj keš na kladi i bit će još bolje. Pa to je tehnije. Ima NBA gorice. Kad je on ovo stavio, ovo će ovako da uradi. Ovo će grunuti na nešto, na Liverpool odmah sve. Da spomenemo i druge dobitnike, to je Rak Hotspur, Mateja Trtica, Vulvić Arsenal, Mustafa Kahveđić, Neven Tili, Savage Animals i peti je Jovan Latinović, Jaja sa nogom. Oni dobijaju redom 3-1-1, odnosno 5-3-1-1, freebet bodova, odnosno 1000 freebet bodova u Maxbetu, a šesti će biti Strahinja Tonić, yes. Koji je, uvijek dajemo tom šestom dobitniku za neki zanimljiv potez, za nešto posebno. Strahinja u jednom kolu imao kapitena. 12. kolo, bit će to u tekstu, sve vidjet ćete, kapitenu bio Aguero sa Leicesterom kad igrao, nije ušao ni minut, vice captain je bio Gomes iz Watforda na golu. Golman, tako je. Tako. Eto, ali meni tu zanimljivo, sam mislio da je on to slučajno. Poslije sam gledao, on svako kolo stavlja za zamjenika kapitena da bude golman. Da. Tako da taktika, neka svaka čast za taktiku, eto isplatili da se dobije hiljadarku. Tako je. Jel to to Vladi Zdravković? Pa aj čisto cene ono na brzinu. Da. Kursna lista. Kursna lista što bi se rekla. Samo kursna lista. Kurs evra na današnji dan jeste ovako idemo. Samo da to malo čitam, nisam pripremio. Ovako što tiče pada Sanea, ljudi masovno izbacuju, to sam već u tekstu se naglasio, meni to velika glupost. Ali dobro, na vama je Silva, pa, je okej. Okay. To je nama ide u prilog onda. Jeste, mi ide na prilog, to mi se sviđa. Kad on pokida, ljudi ga izbacili, bit će. Onda će sledeće kolo biti, da li umjesto Sterlinga može sa ne ićemo opet gore dole. Martin iz Zagreba, Martin u Zagrebu. E, to je to. Silvu izbacuju, to mi je okej. Okay. Ajde, dobro, Ibrahimović ništa. Matić da one povrede, ne zna se šta je, koliko ozbiljna povreda, ali vjerojatno ne propušta. Možda je Slava u Ubu tamo, ne znam pa... Moguće, ide praznici pere ta. To je što pada cijene i skok cijena, eto Sterling, čim jednog Simsa ne izbacuju, Sterling ubacuju obrnuto. Vardy, eto ti hoćeš da ga vadiš. Pa, neću da ga vadim, da ga stavljam. Hoće da ga stavljam, da, dobro stavljam.
Rooney hat-trick, odmah svi se pomamili, ali dobro, ajde, to nije... Ja mislim, to nije realno. Pa nije realno, on je sad i ko zna kad će, da. Neće tu biti puno bodova, ali dobro. Salah, naravno, De Bruyne baš onako se skolo kola raste, svaka mu čast, Kolašinac korektno, tako da to Kristiansen, eto, on je onako, s njim treba da se žuri, misli da će biti dobar. To je to, videli ste prilike ukratko. Ajmo kući, dosta je muka. Razilazimo se. Ajde, ćao. Parent.